Zvaničan stav ove štrajkačke grupe ne možemo da damo dok nam ne budu se vratili predsednici sindikata. Ja sam očekivala ovo, ali se nadala da neće biti. Razočarana sam do kraja. Shvatamo mi i UPPR i sve shvatamo. To bi bilo možda prihvatljivo da je se krenulo sa time maja meseca. Pa do sad su prošla 5 meseca, do sad bi već mi bili na neku pozitivu i mogli bi da primamo neke zarade. Ovako, sa ovim predlogom, čekanje još mesec, dva, tri, mi stvarno ne možemo da izdržimo finansijski ova firma, ne samo što ovde mi koji smo. Mi ne možemo kao ljudi da obezbedimo sebi osnovni opstanak. Ne možemo da platimo struju, ne možemo da platimo vodu, ne možemo da kupimo hranu deci. Mi imamo studente, mi imamo dečicu zabavište. Mi ništa od svega toga. Ne možemo da podmirimo ako se čeka još 2, 3 ili u nedogled. Dobro, ali Ministarstvo privrede poručuje, traži da prekinete štrajk. Građu. Zvanično saopštenje daćemo kad naši predstavnici dođu. Međutim, moje lično nešto, na trenutak samo što mogu da kažem, znači da nam je data šargarepa na štapu koji da treba da samo povuku da ostanemo opet glavni. Nijedan deo naših zahteva znači nije prihvaćen. I šta sad se razume? To što smo pričali valjda ranije, međutim ne možemo da kažemo ništa. Ako budu tražili da prekinete štrajk? Ja nisam za. To ćemo da se... Teško, ali donećemo odluku kad sve detalje čujemo.